Mačak u čizmama. Bio jednom jedan čovek koji je imao mlin, magare i mačka. Najstarijem sinu pripoje mlin, srednje magare, a najmlađe mačak. Zašto si tužan? Misliš da jedan stari mlin i magarac vrede više od mene? Kupi mi par čizama i dokazat ću ti da grešiš. Zašto želiš čizme? Kupi mi i vidjet ćeš. Učinit ću te najsrećnijim čovekom na svetu. Važi. Sutradan mladić je kupio mačku čizme. Neću te izneveriti. Vaše veličanstvo, nosim vam ovu jarebicu kao poklon od mog gospodara, markiza od Karabasa. Hvala puno. Zahvalite se vašem gospodaru. Vaše veličanstvo, nosim vam ovog zeca kao poklon od mog gospodara, markiza od Karabasa. Hvala puno. Zahvalite se vašem gospodaru. Spremite konje i kola. Naše veličanstvo želi da izađe popodne u šetnju sa svojom ćerkom. Hajde brzo pođi sa mnom. Moramo do reke. Ali zašto? Pođi samo sa mnom i veruj mi. Ajde sada, skini svu odeću i uđi u reku. Stanite, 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 stanite. Vaše veličanstvo, moj gospodar markiz od Karabasa se kupa u reci, a neki razbojnici su mu ukrali odelo. Idite do palate i donesite najlepše odelo za markiza od Karabasa. Mladić je obukao odelo koje su mu donele kraljeve sluge. Da li želite da se pridružite meni i mojoj kćeri u ovoj vožnji? Naravno. U znak zahvalnosti pozivamo vas u naš dvorac. Dok se vi malo prošetate, ja odoh da spremim sve u dvoru za vaš dolazak. Mačak je odjurio do dvorca gde je živeo veliki div. Šta želiš? Čuo sam da imaš moć da se pretvoriš što god poželiš. A ja sam se kladio da sigurno ne možeš da se pretvoriš u malenog miša. Ho, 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 naravno da mogu. A sada ću ti dokazati. Mačak ga brzinom vetra zgrabi i proguta i pojuri da otvori kapiju kako bi dočekao kralja. Bilo nam je divno i hvala puno na ljubaznom gostoprimstvu. Nema na čemu, vaše visočanstvo. Imate li kakvu želju koju bih vam mogao ispuniti? O da, vaše visočanstvo, želo bih zatražiti ruku vaše prelepe kćeri, kako bih je mogao oženiti. Naravno. Kralj je zadovoljno pristao bez razmišljanja. Mladić i kraljeva kćer su se venčali i živeli su srećno do kraja života sa svojim vernim prijateljem mačkom.